svima i dobrodošli na moj kanal. Još vidite, po naslovu klipa. Danas ćemo da snimamo kako se pripremamo za novu 2026. godinu. Kupio sam dosta raznoga od petardi, od raketa i tako to. Pokazat ću vam sve u videu i to je to što se tiče toga. I ne znam, ja pokazat ću vam u drugom dijelu, sad snimamo u drugoj i to je to. Tako da, eto ljudi, to je to. Znači sve sam vam rekao, ostavite like i subscribe se na moj kanal pa se vidimo malo kasnije. Ćao! Ljudi, počinje nova godina, idemo! Ti si lud! Ljudi, ovaj moj friend nije lud, ljudi. Znači nije lud. Znači, sad ćemo da rokamo, idemo! Vulkan sad, odavdje. Ujebote! Ujebote! Ujebote život! Šta je ovo? Ono tvoje, one stranja, ono. Armada, armada. Ajmo sad dalje, ljudi. Ujebot! Bješ, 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 bješ! Ovo još traje, evo, koliko traje ovo? Ne znam koliko traje. Koliko traje ovo govno? Jebote, koliko ovo traje u pičku mat... Ljudi, sretna nova 2026. godina, sad spremamo još nešto još udo, pa ćemo onda još moje... Snimi ovo, ajde. Čekajte ljudi, aj pali. Može? Može. Bježi čas. Bježi budalo, bježi. Ujebot, sve ovo. Ujebot. Ljudi, evo imamo još nešto za kraj i to je vam je onda to što se tiče toga. Samo trenutak. Tak. Ja malo ćemo ovdje još tu malo tu da izrokamo i to je to. Evo, to tamo je. Jebot. To je to, ljudi. Čekaj, ali ima još, čekaj. Šta je ovo? To je bilo super to. Šta je ovo? Šta je da, ovdje puska. Pirat. Ne nam ne potroši jedno. Što je ovo, jebot? Napravamo ovaj super pirat. Aj kurac, jebot. Dimo prava, to je super pirat, ej. Čekaj. Super. Ajde. Jebote, ode mi uši u pičku maternu. Ljudi, šta je ovo? Šta je ovo, ljudi? Da on to ima. Idemo dalje. Ovo tu, ljudi. Evo još jedan. Čekajte, ljudi, čekaj. Imam ja još nešto. Ovo grubo je. Ne, dalje baci budalo. Si normalan. Slabo je ovo. Dobro. Sad ću tamo u čošake, idem u čošak tamo. Ovo, a sad se zadavi. Čošak. Šta je to? Zašpi! Šta je to? 60 sekundi traje. A, to je onaj.
Sada, a? Vidi da se oslijepi. Sad. Ne možeš gledat, jebote. Čovjek može oslijepiti. Ljudi, sad ide trenutak koji ste svi čekali. Za kraj imam još nešto i to je to. No šta je to ima još? Ivan pička. Stavi to u klipu. Daj očima doj, jasno. Čekajte, ljudi. Sad trenutak. Sada svi čekaj. Ode jasna. Ide kule. Parka se da sve nova. Hvala. Ma ne, to je batka. Bač? Nije bakle, batka. Ovo čuvač da bude prvenstvo. Imam ja. Ovako. Ode trener da pazi. Ovo, voda! Mogu staviti. Čekaj da ja stavim. Već Ivan pička. Ljudi, ja mislim da vam je to što se tiče od ovog mog videa. Ostavite like, subscribe se na moj kanal. I još jednom da vam kažem sretna 2026. godina. Uživajte u novoj godini i provedite se lijepo. I ovaj video će izaći danas, idem ga izmontirati. Vi uživajte u mom videu i to je to. Vidimo se, čao. Ljudi, imamo još nešto za kraj. Ovo moramo vidjeti. Jebote, sad ti sve imaš. Potež. Ljudi, imamo još nešto i onda idemo još moje za kraj. Dobar. Da. Cilje. Ljudi, evo imamo ovo. Ajmo ljudi dalje. Sad ide ova tu, zove se Mirnovec šok. A vi ste tu bili? Medžed. Sad ide Bing Bang, ljudi, Bing Bang. I Mirnovec, ljudi, za kraj i to je to. Pazi! Ljudi, to je to! Vaj! Tako je, vaj! O, ljudi, palimo Rafał za kraj. Još kad počnu skakati tu. Tu je.